Estiro. Obri malo, brko, ne može unositi topuje. Da se zakucala glavom. Trti me da... Nije ti prodavljeno? Ne. Boli. Yes. Nije to ti za onaj sok, ali? Taraj se ti uđu saksiju. No ti je more malo to u tom zeleninu. Samo što žabe još nisu krenu da skaču. Nema, znaš kada će ovo biti gotovo? Ne znam da fenira. Kakav vas je problem ima da znamo? Kako su nam na foru ušle, reci? Ja ne uvijek bradu. Imaš dlaku, naravno. Vidi moju. Vidi moju. Ti vidiš? Slušaj, kažem ja, obri malo brkove, ne možemo nositi oboje. A znaš onu foru? Obri malo brkove i bradu, neću šetati Bin Ladena po gradu. To je Tara, ne obrži bašu. Ona je naša. A šta ti ti da radiš? Ne znam. Šta čekaj? Kako fenira ovaj dečko, ne vidim odavde. Solidno, a? Nije ni baš nešto za to. Ne sporite cigarnu. Nešto mu ne ide od ruke. A! Jebem li ti sve ti, jebem, jesi normalna majmunko da bi kosu spališ? Da sećiš kosu, budeš čelava. Bože, Petra. Nemoj. Šta da palimo? Jednu imamo cigare. Pa šta? Pa kako da zapalimo jednu? Idemo da spavneš. Ajmo puši onda, ispuši. Jel ne plaćamo? Stvarno? Besplatno? A, jel besplatno? Pitaj ga. Ej, jel se plaća frizer? Ma pitaj čoveka, nemoj ga pitaj nego stakla. Pitaj ga se plaća. Ne. A samo nek se plaća. Ne, stvarno je se plaća. Sandra, što ne ideš da opereš kosu sama? Idi operi kosu. Ajde, gubiš vrijeme. Pitaj stvarno je se plaća. Ana! Au, brate. Ajde, ne pitaj nek se plaća. Ja ne plaća se. A što on šapuće nije mjesto? To ti je kao da pričaš, ne kapiram. Čekam šansom ti sekunde, znaš? Možda je virio pa vidio da su im ispred. Ajmo, Tara. Šta ćemo ovdje bez veze? Oda smo mi. Aj, čao. Aj, čao. Koji će nam kurac nedelja? Danas radit ćemo slagat garderobe jer nešto će se dešavati. Nije kao da će izdrati dvanjika. Ha? Nije kao da će izdrati dvanjika. No mi ne kriješ da će se šiša.
Pa i ja sam htjela da promijenim neku promjenu napravim. Da promijeniš neku promjenu. Kako si mi što...